Ja neću imati s kim ostati mlad ako svi ostarite. I ta će mi mladost teško pasti. A bit će ipak da ste vi u pravu. Jer sam sam na ovoj obali koju ste napustili i predali bezvoljno. Tako je nekada stihove ispevao Arsen Dedić i tako lepo i govorio i govori Rade Šerbeđija. Posvećeni su jednoj Ines. Ali sasvim drugačije zvuče kada na njih pomislite ovde negde u Kosovskom Pomoravlju ili u čudnovatoj Metohiji. Kada se tokom proteklog leta na društvenim mrežama pojavila Facebook stranica Biser Metohije sa očiglednom idejom da grupa mladih ljudi promoviše lepote svoga zavičaja, Velike Hoče i Orahovca, čuvenog vinogorja, specifične arhitekture i tradicije, bogate istorijske baštine, delovalo je kao dašak optimizma, preko potrebnog u vremenu punom izazova. I onda početkom zime fotografije koje svedoče o kartama kupljenim u jednom pravcu, novim odlascima mladih, trbuhom za kruhom. I to baš nekih iz grupe koja je tako sa puno entuzijazma želala da promoviše Metohiju, dovede turiste, unese živost u puste mahale. Tragom objave da mladi iz ovog mesta ipak nevoljno odlaze, posetili smo Veliku Hoču, da čujemo one koji su ostali. Ko ima ta neka primanja, on živi dobro, ko nema, za omladinu je najteže. Zato što je ovde izolovano mesto, dosta izolovano mesto. Nama su najbliži centri, da kažem, ajde, koliko su centri, Gračanica, Mitrovica, to je nekih Gračanica koliko 60, Mitrovica koliko već ima 80 km i izolovano i za omladinu je najteže. Zato što ima ovde malo ljudi, onda, a omladina traži, znači, traži masovnost, gradove, ali sve manje i manje, nažalost. Momci iz Goleme Hoče, kako je starosedeoci zovu, vode nas do doma koji je nedavno u potrazi za egzistencijom napustio njihov drugar i u kome je sada ostala sama njegova majka. Redovno je posećuju da je ohrabre i izmame osmeh, što nije lak zadatak. Ja vam se javlja, sin? Jeste, danas mi se javlja. Šta kaže? Išao da radim za... I tako, šta da se radi, mora se. Život ide napred. Ali ti išao mi, to rana mi se u srce, ako veruješ. Plakala sam ceo dan, ceo noć. Gde se ocelio? U Beograd, da ti išao da radim privat. Morao je? Morao, šta, muž mi umro. Pre 6 godine pao mi tu. Ispred ulice, on je bio davac krvi preko 150. Niko nikad ništa nije me pitao da li mi treba nešto ili nešto. Nikad. Evo, neka znaju ove deca, znaju svi. Živim sa dvoje deci, ženom ovde. Da vam kažem, primanje nemam. Živim od minimalca. Obećavaju nešto, neke donacije, ovo, ono. O, ništa, obećali krov na kuću da mi za mene, ovo, ono, ništa. Ništa nisam dobio. Posao ne možete da dobijete? Posao nemam. Šta mi preostaje? Jedino da se selimo odavde. Kome je teže, pitamo ove mlade ljude, onima koji odlaze u neizvesnost ili onima koji ostaju? Uvijek je teže onome koji ostaje. To je barem moje mišljenje. Nećemo imati sa kime da sednemo da popijemo kafu ili pivo ili vino. Da se radujemo nekim malim stvarima koje za nas znače sve, kao i za sve ostale. Ali kod nas se to jako oseti. Nije kao u nekom većem mestu kad odu ljudi. Kod nas kad ode jedan čovek, to se dosta oseti. Ja se osjećam jako neprijatno zbog toga, ako tako moram da kažem. Osjećaš prazninu? Prazninu... Da, veliko. Otišlo je mnogo ljudi.
Ipak, entuzijazam ne napušta najupornije. Facebook stranica Biser Metohije je aktivna, ima sve više pratilaca, poruka na suvenirima iz ovoga kraja, tu sam rođen, tu ostajem, krajnje je sugestivna. Onoliko koliko je u moći mladih ljudi, a pomoć stigne i od starijih koji imaju sluha, oplemenjuju neke kutke u malenoj, a velikoj hoči. To smo našli u nekim tim starim knjigama, spisima i onda tu priču smo posle Branislava Nušića izlili na našoj stranici. I javio nam se gospodin Milan Milosavljević, Deroks, poznati srpski umetnik koji slika ove grafite na zidu. I onda javio nam se i rekao, hoću da doniram jedan grafit velikoj hoči. Odlučite, kaže vi momci, šta želite, šta mislite ovako da je najprihladnije za vaše mesto. Onda mi nismo hteli da to budu neki, šta znam, ratnici, nešto prvo. Nego hteli smo neku da napravimo malu kulturniju priču. Branislav Nušić, koji je posetio Veliku Hoču, to je velika stvar za naše selo, znači on je tada bio konzul u Prištini, posetio Veliku Hoču i napisao jedan lep zapis o meštanima Velike Hoče, koji isto ovde piše na ovom zidu. Znači, Srbi Velike Hoče najviše su se održali protiv Zuluma, s toga su cijeli podrimi smatrali ko je najodvažniji. I to je istina, Velika Hoča je mesto koje nikad nije se, koje uvek je bilo Srbo, uvek je bilo, znači, jako, bilo je dosta naroda i narod je bio hrabar ovde, mislim, rešio da ostane, voleo je, ali eto. I tako napravili smo, znači, tu priču o Branislavu Nušiću. Onda sad u budućnosti planiramo da kompletiramo, znači, celu priču o Branislavu Nušiću. Takođe, vezuje se da li je legenda ili istinita priča da su hteli da ga uhapse kada je posetio Veliku Hoču i onda su ga, znači, meštani Velike Hoče sakrili u jedno veliko bure i, znači, zaprežnim kolima vratili u konzulat u Prištini kako bi izbjegao tu tursku poteru tada. Ovo bure bi trebalo da simbolizuje. Da, to je jedna mala možda replika. Milan Milosavljević, on nam je obećao isto da će nam uraditi jednu tablu, znači sa tom pričom na engleskom jeziku, na srpskom jeziku i na albanskom i da ćemo, znači, to moći da, eto, da prezentujemo tu jednu zanimljivost kada dođu turisti da posete, eto. I sad, znači, fali nam samo još jedna zaprežna kola na fale ovde da kompletiramo, znači da stavimo bure na ta kola i tabla i onda biće to jedna lepa cijelina. Nažalost, nema ovde ovih tih starih kola zaprežno, to je već dosta to uništeno. Eto, možemo pozovemo putem, ako neko ima, ako želi neko da donira, neko da ima kući to da mu ne treba, da ovde izložimo, znači, u našem selu. Mi smo ovde u enklavi, nekako smo izolovani, ali opet trudimo se da toliko i ne mislimo da toliko to ne utiče na nas, ali nadam se da će biti bolje. Kako vi koji ostajete doživljavate te migracije i te odlaske, dolaske, rastanke? Pa po nekom mom mišljenju ja bih najviše volila da se oni vrate, ali shodno njihovim godinama mladi su, naravno, potraga za boljim životom, to je nešto neminovno i jednostavno moramo ih razumeti zato što ovde trenutno nema posla, žele da probaju nešto novo da vide. Ja stvarno verujem da će uspeti i da će se snaći gore, ali opet nadam se da će se vratiti, naravno, kada bude bilo posla i nešto slično tome, tako da vidjet ćemo. Kakvi su tvoji planovi? Pa, moji planovi su, ne znam, završit ću studije, mogu da se bavim jezičkim radom, mogu da se bavim advokaturom, mogu da radim mnogo stvari, ali bih voleo, ukoliko je to ikako moguće, da se time bavim ovde, gde mi se rodio deda, gde mi se rodio otac, gde sam se ja rodio. Kakva je ova Velika Hoča vaš? Eto, kako se vama čini. Prelepa. I nama isto tako. Neki mladi ljudi imaju sasvim jasnu viziju šta bi za srpsku zajednicu u specifičnim uslovima na području Kosova i Metohije bio održiv plan. Jedan od njih je Aleksandar Čanović. Ovaj absolvent medicine i student prava nedavno se iz obližnjeg sela, gde je privremeno sa porodicom tokom ratnih dešavanja raseljen, preselio u Prištinu, u stan koji je njegova tetka uspela da povrati nakon uzurpacije. I njegov stav je da je upravo to rešenje, omogućiti mladim ljudima da žive i rade u urbanim sredinama na ovom području. U Prištini, znači, imate svakojaku mogućnost, znači, imate kafiće, imate
restorane, imate sportske terene, imate sve što jedan grad pruža. Što je mladom čoveku za u 21. veku potrebno jedna takva gradska i urbana sredina. Ipak neobična je vaša odluka možda iz tog razloga što ovde nemate svojih sunarodnika u tolikom broju da biste mogli da se družite sa njim. Pa trenutno u Prištini ima 18 Srba. Mi se međusobno posećujemo, družimo se. Sada smo u nekom procesu gde će se još 5 Srba vratiti i mi očekujemo svakog dana da se ti ljudi usele u svoje stanove. Ključni problem jeste nezaposlenost i mladi odlaze upravo sa Kosova i Metohije upravo zbog posla. Znači, nema posla. To je problem na čitavom Kosovu. Znači, to je problem i na severu, to je problem i na jugu. Srbi su praktično posle 90. godine, računajući područje severno od Ibra, na Kosovu i Metohiji sabijeni u najčešće ruralne sredine. Mi zapravo imamo samo Severnu Kosovsku Mitrovicu kao praktično jedini urbani centar Srba na Kosovu i Metohiji danas, dok su sve ostale sredine praktično vezane za određena seoska područja. Mladima to nije skorašnja stvar i ranije su mladi išli za novinama, za savremenim aspektima života, tako da je i mladima koji su se povukli i jednostavno ostali okruženi u seoskim sredinama, taj moment svakako nedostajući. Danas i to se može videti po njima koji praktično su zagledani u Kosovsku Mitrovicu ili su zagledani u gradove po centralnoj Srbiji gde mogu da traže svoju perspektivu, kažem, nažalost, iz razloga što u seoskim sredinama sve manje i manje posla imaju. Sa druge strane imamo danas kao i drugde savremene tehnologije, društvene mreže i to je jedan od onih momenata koji nadopunjuju ovaj nedostatak urbanih sadržaja kod mladih i mladi su praktično na taj način povezani i sa događanjima van svojih sredina. Sa antropološkog gledišta, a kad kažemo antropološkog gledišta, ona znači jedan aspekt humanistički i individualizovan. U pitanju je gledište koje u fokus uzima pojedinca, čoveka. Još Erich Fromm je rekao da nema srećnog društva bez srećnog pojedinca. Tako da svaki sadržaj koji danas je pristupačan, koji je prijemčiv mladima, neminovno je i onaj sadržaj koji zanima i mlade na Kosovu i Metohiji, mlade Srbe na Kosovu i Metohiji, i oni se po nekom mom saznanju trude da koriste svaku situaciju da ono što im u svakodnevnom kontekstu nedostaje ipak nadoknade. Poslednjih poplava koje su odmah nakon novogodišnjih i božićnih praznika pogodile centralno Kosovo i kosovsko Pomoravlje, pokazalo se da je Kosovska Kamenica primer da komšije, Srbi, Albanci, Romi, Goranci, mogu živeti uvažavajući jedni druge u duhu tolerancije i što da ne, solidarnosti. Kada je most u selu Ajnovce pokleknuo usled vodene bujice, komšije su pritekle u pomoć, ne gledajući na to koje vere i nacije. Ne čekajući lokalne vlasti, sami su se organizovali. U vreme naše posete, lokalna samouprava je preuzela koordinaciju u vezi sa rešavanjem ovog velikog problema, građevinska operativa već je bila na terenu, uređen je jedan privremeni prelaz preko krive reke, a u neposrednoj blizini starog mosta, kome je neophodna temeljna rekonstrukcija, počela je izgradnja pontonskog. Oko 3000 ljudi iz nekoliko sela danima je bilo odsečeno od ostatka sveta. Voda je došla, prevelika je, jaka bila voda, odnela nam je 3 mosta. Posle 20 dana tek danas su pustili ovaj put. Privremeno ovo su cevi stavili. Dokle će biti, kako ne znamo ništa.
Velike probleme je napravio. Da, velike probleme osjećaju, ima ljudi koji su bolesni, idu na dijalizu, starih ljudi ostali bez hrane, bez... Skroz smo bili osjećani od grada koji 7 km od u blizine, a drugi izlaz nismo imali nikad. Kako ste se snalazili? Kao preko komšiluka, tu ne do mostu, koji je prvi srušen gore bio. Na Merdivine smo prvo krenuli, pa su nešto privremeno sipali doma. To mnogo rizično bilo se prolazi. Tu deca nisu smeli u školi da ide. Strašno. Tu sam bio, bila je ogromna voda, naišla oko 6 i nešto izjutra. I tako da, taj je most odavno bio potkopan, onako, niko nije poveo računa da se to reguliše, da se renovira, da se saniraju te posledice. Jeste se uplašili? Ne, bio sam s ove strane reke, uplašio sam se da ne dođe tamo, prođe voda i odnese tamo kuće ove. Tu smo ja i jedan moj kolega što radi sa mnom ovde ispod, dole tu. I mogla je da dođe i da sve da uništi. Ne može da uze hleba, ne može da se razboli čovek, ne može. Nema ko da ga prebaci, nema gde da ga nosi, kako da nosi? Mi ovde živimo mnogo dobro, s nikim se ne svađamo. Ja sam bio i taksista, ali ljudi su vozili i Albanci, i Romi, i Srbi. Ako radiš pošteno, imat ćeš sve. Ne radiš, završi na posao. Ova mladina sad ne voli da radi. A mi smo radili. Ovo radnička ruka izgradila. Ovo. I gradovi, i sela, i kuće, šta da. Ali neće mladi rade ili nema posla za njih? Ma ima posao, samo ne rad, bre ti, sestro, ne rad. Ima, kako ima za mene staroga 70 godina? Pa oni se žale, kažu nema posla. Ma ima posao, neće da rade. To je ova socijala, upropastiš su ih daje iz Beograda. Posao ide po planu. Očekujemo da kada se voda povuče i vremenski uslovi poboljšaju, da posao bude završen i most pušten u saobraćaj. Interesantno je da su ovde u pomoć priskočili meštani Srbi i Albanci i da zajedno rešavaju problem. Kako je inače situacija na terenu? Kako sarađujete međusobno? Nema mesta za međunacionalne podele. Svi zajedno radimo i rešavamo problem. Svi su pokazali solidarnost. Pontonski most se postavlja, pa kada poče rekonstrukcija ovog starog, neće biti prekida saobraćaja. Mi smo kao opština najbrže što smo mogli preduzeli druge konkretne mere. Postavili smo privremeni most u onom donjem delu sela. Međutim, već sutradan je bujica ponovo došla i taj deo mosta je ponovo bio nepokladan i srušen. Danas smo konačno uspeli da taj deo mosta pustimo za saobraćaj. Kao što ova kompanija tvrdi, znači ovaj pontonski most će biti privremeno montiran ovde do kraja meseca, ukoliko vremenski uslovi dozvole, da bi se neometano nastavili radovi na glavnom mostu. Interesantno je da su ljudi ovde udruženim snagama, ne gledajući na nacionalnu pripadnost, pokušali samo inicijativno da reše problem. Tako, verujem da iz ranih priča znate da je opština Kamenica jedna od opština koja je malo drugačija po pitanju tog međuetničkog odnosa sa ljudima. Znači ovde su svi zajedno. Znači isto onog dana kad je bio najveći problem, svi su tu bili zajedno. Znači i Srbi, Albanci pokušavali su čak i sami da naprave privremeno za pešački prelaz. Tako da to po pitanju tih međuetničkih odnosa stvarno nema problema. Kako se inače ovde živi? Šta su akutni problemi, ne računajući ove prirodne nepogode? Realno, naši zajednički problemi su odlazak mladih i velika stopa nezaposlenosti. To je ono što nas muči, zajedno i Srbi i Albanci. Pa mislim da je najveći problem definitivno i problem sa manjkom investitora i ulaganja. Zbog celokupne situacije, tako reći, da kažemo, nestabilne, gledajući sa političke strane, smatram da investitori sa vremena vreme ponekad se i zamisli da li bi nešto investirali u ovakvim krajevima. Imali smo prilike da čujemo ovde od nekih meštana, starijih ljudi, koji kažu da su malo i mladi inertni, da biraju posao, da neće da rade, da te teže poslove prepuštaju njima starijima. Ima li istine u tome? Pa ima istine u tome, tako. Ima istine u tome. S druge strane, treba razumeti njih, koliko im se pruži mogućnost za nekim boljim mesečnim prihodima ili neko bolje radno mesto u centralnoj Srbiji ili u Evropi, svakako će izabrati to. Pa kakva je onda perspektiva ovoga kraja? Očekujemo da će biti bolje. Ja sam po tom pitanju optimista i verujem da će se u
par narednih godina situacija malo stabilizovati, da će se krenuti sa nekim konkretnim projektima. Opština Kamenica već u pregovorima sa potencijalnim investitorima po pitanju pokretanja staklene bašte, koja je pre rata bila funkcionalna. Još uvijek se radi na sređivanju papirologije i nekim detaljima, ali očekujem pozitivan ishod u toku godine. Šta bi to donelo? To bi donelo konkretno u razgovoru sa donatorom i sa investitorom, to bi konkretno donelo za početak 300 radnih mesta. A to je za opštinu Kamenica sa 30.000 stanovnika i tekako dobra stvar i pozitivna. Vi ste mlad čovek na odgovornoj ste funkciji, pružate ruke komšijama, pokušavate da te neke porušene mostove, ne samo ove fizičke, uspostavite. Jedan od dobrih primera je i to da učite Srbe albanskom jeziku i Albance srpskom. Kako to napreduje? Dokle je stigao taj projekat? Sa projektom smo počeli 2018. godine, ovo je već treća godina kako radimo sa Britanskom ambasadom i Međunarodnom organizacijom za migracije i OEM-om. I mogu vam reći da projekat napreduje odlično. Već od ove godine do marta meseca završavamo treću etapu ovih kurseva. Trenutno imamo 1200 polaznika i to je ohrabrujuće. Znači, rušimo stereotipe, rušimo one barijere. Po meni najbitnija barijera koju treba srušiti, to je ta jezička barijera. Stari generacije znaju i srpski i albanski jezik, međutim, mladi od 99. posle sukoba su se nekako udaljili. Mi upravo pokušavamo to, da izgradimo mostove prijateljstva i da proces pomirenja ide u što boljem pravcu. Ali nisu samo vremenske nepogode te koje život u ovom kraju čine teškim. Mnogo je porodica koje se suočavaju sa ekstremnim siromaštvom. Joksimovići su druga generacija raseljenih tokom ratova 90-ih. Bez zemlje su u posedu sa više nego skromnom okućnicom koju su nasledili od roditelja, koji su trošnu kuću stekli brinući o ljudima koji su im pritekli u pomoć u to preteško vreme. Zoran ovde živi sa suprugom narušenog zdravlja i šestomesečnom bebom, u kući gde je moguće boraviti samo u jednom odeljenju, gde se svaka jača kiša ulije u sobu koja je i spavaća i dnevna i kuhinja, bez vode. Kako se borite, kako se snalazite, od čega se izdržavate? Pa idem, radim privatno, kako kad nekad drva, nekad sad stiglo nam ova primanje od socijalnu pomoć. I tako, snalazimo se nekako. U teškim uslovima živite vi? U teškim. Ovdašnji paroh, sveštenik Srđan Stanković, dopremio je poklon francuske humanitarne organizacije Solidarnost za Kosovo, šporet koji je preko potreban ovoj porodici. U ovoj pošiljci stigle su i namirnice, kućna hemija, igračke, garderoba, pokloni ruskih humanitaraca i drugih plemenitih ljudi. 20 godina, koliko sam pravoslavni sveštenik na Kosovo i Metohiji, imao sam, nažalost, prilike da vidim i teže situacije od ovoga, ali uvek gde ima dece, gde ima volje da mladi ljudi nastavljaju život, da rade i opstanu po svaku cenu, tu možemo da pomalo poguramo. Ili ako ne možemo da rešimo životni problem, ono barem da ukažemo institucijama ili socijalnim ustanovama ili državnim nekim organizacijama koje su za to i zadužene. Ima li mesta optimizmu? Hoće li biti bolje za mlade bračne parove, za mlade porodice sa malom decom ovde u ovom kraju? Da će Bog, jer zapravo se sila Božja u ljudskoj nemoći pokazuje. I ono što ovim ljudima znači, to je samo malo. Ne mnogo. Ne možemo da svima promenimo život, ne možemo svima da napravimo kuće, ne možemo svima da kupimo traktore, ali probat ćemo da u saradnji sa državnim institucijama i drugim humanitarnim organizacijama koordiniramo na pomoć i ovoj i sličnim porodicama. Dobre vesti za Joksimoviće stigli su i od odgovornih iz lokalne samouprave. Pored jednokratnih pomoći koje opština s vremena na vreme ovakvim porodicama uplaćuje, zatim pomoć u hrani i ostalim higijenskim sredstvima, konkretno za porodicu Joksimović smo već razmatrali i već u toku sutrašnjeg dana
dolazi opštinska komisija koja će nakon toga predati izveštaj centralnoj komisiji i uz pomoć Ministarstva zajednice povratak očekujem da ćemo već posle marta uspeti da za porodicu Oksimović obezbedimo i novi dom. Takvih pozitivnih primjera već ima ovde, u ovom selu konkretno. Zidali ste kuće, pomagali ste ljudima, popravili ste kvalitet njihovog života. Tako je, upravo se iza nas nalazi kuća porodice Milić koju smo prošle godine pomogli i napravili novi porodični dom. Takođe imamo još par kuća u ovom selu. Od 2018. uz pomoć Fonda Evropske unije i Ministarstva zajednice i povratak i OEM-a i svih relevantnih faktora opštinske komisije uspeli smo da na teritoriji opštine Kamenica napravimo 30 kuća i očekujemo da će do kraja godine biti bar još 20. Obezbeđivanjem novog porodičnog doma svaka porodica dobija i grant start-up kredite u okviru istog projekta RRK5, tako da svaka porodica svojevoljno izabere mašine ili čime bi se bavila, što bi dobrano i samom kućnom budžetu. Da već Arsen nije ispisao stihove slutnje da neće imati s kim ostati mlad, možda bi neki novi pesnik ostao upitan nad sličnom bojazni. Posebno ovde negde, gde protiče kriva reka ili u blagorodnom Metohijskom vinogorju.